To nije to što je nekad bilo, ali nije ni ono što bi moglo da bude, jer bi trebalo da se vrati Pazovi taj neki sjaj mesta koji je manje, koji je na neki način dovoljno urbano jer je blizu dva velika grada, ali nudi neki mir i tišinu za neko pristojno življenje. S jedne strane kao biolog, kao neko u stvari ko se time profesionalno bavi, vrlo sam upućena u ekološke teme. I to je nešto s čim se i na poslu profesionalno susrećem i što mi inače profesionalno zanima. Druga strana te priče je u stvari moja lična porodična kao majka 4 dece, a s druge strane kao neko ko je u stvari odrastao u nekoj manjoj sredini, naučen uz prirodu. Veoma me zanima ne samo da znam šta se dešava, nego i da pokušam da promenim situaciju. Mislim da ono što je najvažnije jeste neka edukacija. Jer ljudi kad postanu svesni da su i oni deo tog problema i da su delimično i odgovorni za to, manjim delom naravno, ali onda bi mogli možda i da preduzmu neke akcije koje bi dovele do nekog koraka, ako ništa, svesti o problemu koji postoje, a samim tim i nekog možda i rešenja. Pomak možda mali, ali u svakom slučaju bi bio značajan. Kod nas u Pazovi na lokalnom nivou nekako smo svi mislili, pa dobro, ok, povremeno kad je zima mora da se oseti vazduh, da se vidi, smog, gar, čađ, šta god. Kad gori deponija isto zatvori prozore, skloni neki veš sa terase da ne smrdi, a u stvari i dalje mi udišemo taj vazduh. Kod nas u Pazovi smo nekako svi smatrali, pošto je manja sredina, nema toliko industrijskih postrojenja, nisu nam bliže neke termoelektrane, mi smo na neki način zaštićeni. U stvari priča je sasvim drugačija. Upravo zbog toga smo postavili nekoliko, veći broj senzora u našoj opštini i mi možemo u svakom trenutku da proverimo kakav je kvalitet vazduha. Rezultati koje smo dobili, znači za zadnjih par meseci, uskoro će biti godinu dana, su veoma poražavajući. Znači to su stvarno ozbiljni, alarmantni podaci koji ukazuju da bi mi u stvari trebali da preduzmemo nešto mnogo značajnije. To značajnije se odnosi pre svega na lokalnu vlast i na našu opštinu koja bi u stvari trebala da prihvati da postoji problem. Ignorisanje problema se najčešće odvija tako što mi ne priznajemo da postoji, nemamo adekvatna merenja i samim tim problem nije tu. Ukoliko bi adekvatna merenja postojala, oni insistiraju na merenjima od zavoda, na primjer, za zaštitu zdravlja ili adekvatno tome, kad bi ta merenja bila adekvatno sprovedena i određeni broj dana, mi bi dobili jasne pokazatelje da kvalitet vazduha nije dobar i da bi samim tim trebali da krenemo u novi projekat koji bi se ticao pre svega plana kvaliteta vazduha na lokalnom nivou. Ono što bi znači bilo važno da oni omoguće ta merenja da postanu javna i da na neki način dom zdravlja kao neka institucija koja bi mogla da daje preporuke, da preporuku šta činiti u tim određenim situacijama. Takođe, svi mi, kao što je i naše udruženje probalo, možemo da preduzmemo neke korake i aktivnosti kojima bi doprineli smanjenju tog zagađenja. Ja znam da je jako teško jer mi se u stvari pogotovo tokom zime, najveći deo problema se odnosi na individualna ložišta gde mi u stvari spaljujemo mnogo toga što ne bi smelo. Sve te materije koje su zagađujuće kad se zapale i odu u vazduh, upravo su te oko nas koje doprinose tom velikom zagađenju. Ne postoji jedinstven model tog plana rešavanja zagađenja vazduha, pre svega zato što svako se susreće sa nekim lokalnim karakteristikama, gde je glavni izvor tog problema, šta najviše zagađuje taj vazduh. Kod nas su to u svakom slučaju jednim delom saobraćaj, najvećim delom verovatno ta deponija koja proizvodi sve te zagađujuće materije u vazduhu i vodi, kao individualna ložišta od nas sami. Znači to smo negde i mi značajnim delom uključeni u ceo taj proces. Što se tiče naše lokalne samouprave i naše opštine, to bi značajno doprinelo poboljšanje svesti, promena načina grejanja tokom zime, jer imamo mogućnosti da pređemo na primjer na gas ili nešto drugo što bi nam značajno olakšalo i smanjilo zagađenja, ali takođe postoji čitav niz drugih mera koje bi mi svi zajedno mogli, počev od tog na prvi način smanjenje tog otpada, iako ne vidimo tu direktnu vezu, ona značajna je i postoji.
Mi smo kroz projekat Biram da kompostiram probali da edukujemo uopšte naše građane, sugrađane, da bi mogli da smanje količinu otpada koje proizvode, jer taj otpad koji mi proizvodimo završi na našoj nesanitarnoj velikoj gradskoj deponiji, što u prevodu znači to izgori. I sve to što mi popakujemo u neke kante i u kontejnere završi na deponiji, a samim tim završi u zemlji ili vazduhu. Mi smo pominjali ovde uglavnom zagađenje vazduha i problem sa komunalnim otpadom koji je velik, ali to nisu jedini problemi u našoj opštini s kojima se mi ovde susrećemo. Mislim, svako je verovatno svestan problema kanalizacije i otpadnih voda koji nije rešen, urbanizacije koja je zadnjih 10 godina značajno promenila izgled našeg mesta. Pri tome mislim da veliki problem je ne samo ta gradnja, mi moramo ići napred i stvari se menjaju, moramo to prihvatiti, svidela nam se to ili ne, ali stvari u tome što mi u stvari se susrećemo sa mnogim drugim problemima koje ta urbanizacija donosi, a koje nisu rešeni. Odnose se pre svega, na parking, na nedovoljan broj mesta u vrtićima, na tu kanalizaciju koja ne može adekvatno da odgovori za potrebe svih tih zgrada. Na neki način naše mesto od jednog od najzelenijih opština u bivšoj Jugoslaviji je došlo do toga da imamo najmanje zelenih površina i najmanji broj drveća, ja mislim, trenutno koje postoji u Srbiji. I to je veoma značajna promjena koja stvari utiče na kvalitet našeg života. I to više nije ono mesto u kojem smo mi odrastali i kojem bi voljeli da odrastaju naša deca. To je sad uglavnom beton i na ulici preveliki broj parkiranih automobila. Veoma je važno da u stvari sve te neke procese uskladimo sa procesima koji su nama bitni. To znači da omogućimo da ta kanalizacija funkcioniše kako treba, da postoji dovoljan broj parking mesta, da se ne gradi previše u zonama u kojima to ne može da se podnese. Znači taj centar, ja ne znam kogod da je prošao, verovatno vidi, više nije mesto gde možete prošetate sa decom ili uopšte da budete napolju. To nije to što je nekad bilo, ali nije ni ono što bi moglo da bude, jer bi trebalo da se vrati Pazovi taj neki sjaj mesta koji je manje, koji je na neki način dovoljno urbano jer je blizu dva velika grada, ali nudi neki mir i tišinu za neko pristojno življenje.